Dobar dan, drugari. Da li ste spremni da odradimo zajedno jedno zagrevanje pre vaših igara? Da! Hoćemo li da krenemo prvo od glave? Da! Idemo, jednom u jednu stranu, jednom u drugu. I tako četiri puta. Hoćemo li lagano da pređemo na ramena? Da! Idemo, nazad. Pa idemo malo nazad. Pa idemo sledeću ruku. Hoćemo da idemo zajedno, da plivamo unazad. Ovako. Idemo malo napred. Nikola nazad.